Direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija Juta Aleksandar Seničih rekao je da je povećanje PDV-a sa 8 na 20% apsolutno neprihvatljivo u vreme kada je tek počeo da se beleži izvestan porast dolaska inostranih gostiju od oko 6 do 8%. Direktor Asocijacije turističkih agencija Srbije Srđan Dživdžanović smatra da država na taj način šalje jasnu poruku da joj do turizma nije stalo i da joj inostrani turisti nisu potrebni. Predsednik sindikata ugostiteljstva Radan Milovanović naveo je da se od 2008. do 2013. godine broj zaposlenih u ugostiteljstvu već smanjio za 14%, jer je situacija već teška. Ako deklarativno više godina pričamo o tome da je turizam grana koja treba da bude jedna od prioritetnih za razvoj ukupne privrede Republike Srbije, onda ova mera svakako nije u tom pravcu. Ja prosto hoću da verujem da je ovo ishitren potez, a možda nije dobro i validno razmotren. Predsednik Skupštine Horesa Tomislav Momirović pročitao je otvoreno pismo ministru privrede Saši Raduloviću u kojem se od njega traži da se izjasni da li te mere podržava i podsjeća da su se hotelijeri tri puta obraćali resornom ministarstvu, ali da nikakav odgovor nisu dobili.